Merhaba, dobri ljudi, dobrog srca. Merhaba i vama, loši ljudi, lošeg srca. Ali merhaba, manjeg intenziteta. Fena dogodućina 39. Fena nije bila iz razloga što isti ležao u bolnici, tačnije na psijatri. Istinu sam išao na oblažaj i gle čuda, ispriča mi jednu od svojih dogodućina. Prvog jutra, kad se probudio na psijatri. Pa hajmo pogledat skupa šta se tada zbilo. Je li ovo taj dnevni boravak? Ovo mi još što je. Bože, sačuvaj. Se činiš najbolji da čučim, a da činim šta ti slušaš. Bože moj, sam tiho da čujem. O legendo, ništa se ne čuje. Tako je ljudno već 5 godina.